Ja, kći Božija, Srbija, s pognutom glavom izjavljam dragovoljno, kroz lance i žicu, pred svedocima silom, mukom i nepravdom, da sam kriva i da priznajem krivicu. Kriva sam što jesam, a treba da nisam. Kriva odavno što stojim uspravno i gledam u nebo umesto u travu. Kriva što se drznuh protiv krivde. Kriva što opet slavim svoju krsnu slavu. Kriva što čitam i pišem ćirilicom. Kriva što pevam, smejem se i psujem, a ponekad i lajem. Kriva da završim sa najvećom krivicom pre nego što se zacenim od smeha. Kriva sam tvrdoglavka, što sam pravoslavka i svetosavka. I što ne priznajem sveti zločin, ni oprost od greha. Kriva sam i grešna dakle što postojim, kad već postojim i tako drsko stojim, što bar ne priznam da ne postojim. Ako to priznam, da sačuvam glavu, skupit ću časni krst i krsnu slavu. Ako to ne priznam, crno mi se piše, ceo svet će na moju zemlju da kidiše rulje bivših ljudi, lopova i golja, čopori, robota i drugih monstruma, kidisaće na moje voćnjake i polja i na moje bele kuće pored ruma, oko koje kao najlepše dive cveta i trešnje, jabuke i šljive. I evo priznajem, i to za spas svoga roda, ja više ne postojim, skinite me s liste. Ja sam od sad samo svetlost, vazduh, voda, tri elementa koje vam koriste. A ovo što pred vama govori i hoda, to je ono što vi od mene stvoriste. Moja ružna slika, ozverena lika, koju umnožavate u večer i jutra, to je slika vaše svesti i podsvesti, to nisam ja s polja, to ste vi iznutra, moj dušmanine, moj dušmanine. S hiljadu ruku, s hiljadu slugu i sluškinja laži, ubrosi mi sunce ko jabuku i radost čistu kubulka uraži. Moji će potomci piti jed i čemer, al tvoji već piju gorku medovinu za krvavi novac koji puniš ćemera sprodajući moju djedovinu. Usut će ti ludačku košulju navući, tek će se onda malo odaniti, ili će planeta od sramote pući i sve nas u isti ambi sahraniti. Mnogo smo važne, zemljo moja mila, mi i naše sestre, istina i pravda, čim se na nas digla ovolika sila, čim su na nas zinule krivde i nepravda, rulje bivših ljudi, lopova i golja, čopori, robota i drugih monstruma, palacaju na moje voćnjake i polja i na moje bele kuće pored ruma, oko koje kao najlepše od ive cvetaju trešnje, jabuke i šljive. Mora da su čule belosvetske bande, da imamo zlatna srca, pa ih vade da ih presade u sobstvene grudi, ne bili tako i oni bili ljudi. Ali uzalud, uzalud će da linčovati najgostoljubiviji narod na planeti, zbog čega ćete goreti u paklu. Jer ljudsko srce
to čudo nad čudima. Neće da se primi u vašim grudima. Gospodo tužioci, suci i dželati, sve mi zabraniste u rođenoj kući. Niko mi ne može zabraniti da pevam i da se smejem umirući, a to se vama više ne događa. Nikad svadbujete, nikad vam se rađa. Poštedite me koca i konopca i razapnite me na vrhu planina kao vaši praoci što su mog praoca, Isusa Hrista Nazarećanina. Ja ću da gledam, a vi zažmurite, inače će vam se oči rasprsnuti od sjaja moga lica. Samo požurite, što pre me razapnete, preću vaskrsnu.